Dobro večer, dragi gledalci, dobrodošli na još jedno nedeljno poslapodnevno druženje uz vikendicu, kao naravno i uz prijatelja naše emisije Aviv Parka u Zrenjaninu. Ja vam i danas obećavam dosta inspirativne priče od strane naših sagovornika, naših gostiju koji će nam se pridružiti. Pričat ćemo i sa glumcima, novinarima, također razgovarat ćemo i o tržištu nekretnina, čućemo koje su tu aktuelnosti. Najavit ćemo i neke lepe koncerte koje će se desiti naredne nedelje u našem gradu, više nego dovoljno razloga da ostanete i danas uz nas. Prijatelj, emisija Vikendica, Aviv Park, Zrenjanin. Nalazimo se u Los Cristiansu. Danas je nedelja, 7. april, vreme je 11:30. Otprilike za pola sata počeće utakmica, prva utakmica polufinala Kupa evropskih šampiona između Dinama iz Astrahana i našeg Proletera Naftagasa. U pitanju je značajan susret, ekipe su već u dvorani na zagrevanju, a mi se nalazimo ispred ove lepe sportske dvorane koja može da primi oko 1300 gledalaca. Ne znamo kolika će biti poseta, ali znamo da su svoja mesta zauzeli već vatreni navijači iz Zrenjanina, njih je oko 100. Oni će sigurno pomoći Momiru Rniću i njegovim izabranicima da u ovoj prvoj utakmici dođu do povoljnog rezultata. Ukazom kralja Aleksandra po završetku Prvog svjetskog rata ovde na Banatsku zemlju došao je 691 dobrovoljac koji je prošao Solunski front. Oni su 5 godina kasnije, 1925. godine, ovde formirali i najveće dobrovoljačko selo u Srbiji, Banatsko Karađorđevo. Železnička stanica u Zrenjaninu bila je samo jedna od brojnih u Vojvodini u kojoj su stigli oni čuveni vozovi bezvoznog reda pre 68 godina i u njima na stotine porodica iz Bosne i Hercegovine koji su ovde našli svoj novi zavičaj. Na put Kivono, dobar den, guten tag, dobar dan. Ovo su samo 4 od 20 jezika na kojima se govori u banatskom selu Belo Blato. Ujedno, ovo je najpoznatija seoska multietnička sredina u ovom delu Evrope. To bogatstvo različitosti ljudi najbolje se može vidjeti na nekim zajedničkim tradicionalnim svečanostima kao što su žetelački dani, koji su očuvali do današnjih dana. I naši su za očuvanje i negovanje tradicije i običaje kako se je to nekada ručno kosilo, kako se nekada demonstriralo da su to mašine kosile i evo to je otprilike i predstavljanje kako se i vrlo danas kombajni radi. Jutarnje temperature su veoma niske u čitavoj zemlji. Kako ta činjenica utiče na useve? To će nam reći naš kolega Nikola Božović koji nam se javlja ovog jutra iz Zrenjanina. Nikola, dobro jutro. Dobro jutro, niske temperature nikako ne pogoduju žitorodnim poljima, ali to još nisu tako niske temperature da bi nanele veću štetu. U svakom slučaju, beli pokrivač bi dobro došao da zaštiti ove površine od golomrazice. Inače, poljoprivrednici u Banatu već uveliko svode račune za ovu godinu i podvlače crtu. Paori kažu da će ovu godinu završiti na pozitivnoj nuli. Međutim, oni proizvođači koji obrađuju 50, 100 ili više hektara ove godine moraju biti zadovoljni jer cena žitarica ovih dana stalno raste. Mi ćemo analizirati 2018. ali ćemo govoriti i o 2019. godini. Kao što ste navikli, ova emisija ima dobre sagovornike, imamo dobre teme. Pa evo, ostanite sa nama i ovoga puta nećete se pokajati, jer ovo je jedna od najgledanijih regionalnih emisija kada je u pitanju poljoprivreda i selo. Malo čas videli smo samo delić jedne divne retrospektive jednog novinarskog života, dugog skoro,
pet decenija. Čoveka koji je probao ovu knjigu da stavi, dakle, svoju karijeru i koji, od koga ja verujem da ne postoji neko ko poznaje bolje ljude u ovoj ravnici, čovek od koga smo i mi u ostalom ovde na televiziji dosta naučili, moj kolega Nikola Božović, dakle, izdao je svoju prvu knjigu o svojoj karijeri. Dobrodošli pre svega, velika mi je čast i zadovoljstvo što ste danas moj gost. Niste, po prvi put ne razgovaramo ovako, ali zaista sam srećna što ovim povodom danas razgovaramo. Pretpostavljam da se negde ta priča kuvala u vama, ali tako sve ove godine ste čekali neki trenutak kada ćete napisati. Kako ste znali da je došao baš sada? Pre svega hvala ti što si me pozvala u goste u tvoju emisiju Vikendicu, koja je zaista jedna kultna emisija i ja sam rado prihvatio da dođem ovde. U ostalom, ja sam negde iz ovog studija izašao posljednji put pre otprilike godinu dana i nekako sebi sam dao za obavezu da stavim to i na papir, da nešto ostane u ovoj knjizi. Mi smo videli neke kadrove, zapravo neka moja javljanja kroz ovu karijeru. To je jedna mala retrospektiva u odnosu na tih 40 ili 50 godina. Da, upravo to, ne možemo u dva minuta, ali tako staviti. Tačno, tako, ali evo zbog toga sam ja nešto i napisao u ovih 200 stranica. To je jedna autobiografija, moj neki novinarski put. Jednostavno želeo sam da to ostane, kako rekoh, na papiru. Pre svega zbog svojih najbližih prijatelja, komšija. Dakle, njima je to sećanje moje na ove 40 i 4 ili 5 godina posvećeno. Da, ja se sećam i kada ste vi ovde i odlazili sa naše televizije da ste govorili da je to ono što želite žarko da uradite, da vas to čeka, da napravite jednu ovakvu autobiografiju. Pa jeste, zato što su ljudi iz ravnice nešto što je mene pratilo kroz ceo život. Dakle, ja sam u mojoj knjizi negde spomenuo oko 500 ljudi. Sve je napisano na 200 stranica, ali verovatno bi to bila i jedna sportska tribina puna tih ljudi, koliko ih je prošlo kroz moj novinarski vek, ali, i ja sam ponosan na to. Ali ja bih dodala, vi definitivno niste radili samo sa ljudima u ravnici, jel da? Vaša karijera počela tako kao karijera seoskog novinara, da biste na kraju stigli i do nacionalne televizije, radili ste, izveštavali širom našeg sveta zapravo posle. Upravo tako, neko je još rekao, ti ćeš možda napisati nešto i o ljudima iz brda, pošto ih neki koreni potiču iz brda, ali o tom potom. Sigurno da je taj opus sasvim veliki i širok. Poznato je da sam ja počeo kao lokalni novinar, dopisnik iz Sečnja, dakle iz jednog malog mesta, ja se nikada ne stidim. Seoske sredine su iznedrile zaista veliki broj i kvalitetnih novinara i kvalitetnih ljudi. Ja sam se, dakle, iz Sečnja vinuo u te novinarske vode pre 44 godine i tražio svoj put preko lokalnog lista Zrenjanin, zatim preko fabričke štampe. Moje prvo profesionalno radno mesto bilo je novinara u GIK-u Banat, u redakciji tada jednog moćnog kombinata. A Dejana, ja ću te podsjetiti, ti si bila tada mlada, da je u Zrenjaninu to vreme bilo 15 fabričkih novina. Dakle, svaki veći kolektiv imao je svoju novinu. Ja to danas ne mogu ni da zamislim. To ne možeš da zamisliš, ali nema ni takvih fabrika. Naravno, to je bio tada list Zrenjanin koji je okupljao veliki broj tih podlistaka, ali bio je jedan takav kolektiv kao što je GIK Banat, koji je imao svoju moćnu novinu. Evo, ja sam je ovde i negde poneo i ja sam ponosan na ovaj moj GIK Banat, slobodno mogu reći. Ove su novine trajale 40 i kusur godina sa nestankom, dakle i stečajem GIK-a Banata, nestale su i ove novine i zaista je to jedna istorijska priča koju sam ja negde preneo i u korice ove knjige, želeći da se ne zaboravi i oni moji prvi urednici kao što je bio Živa Lucić ili Stojan Popov ili Slobodan Pašić ili Dimitrije Vojvodić ili Ljubomir Milosavljević. Mi smo zajednički pravili svoje vremeno ove novine. One su jedna istorija, jedan trag koji se ne može sigurno izbrisati. A ste tada mogli da zamislite, eto, radeći kao novinar u tom listu, da ćete jednog dana doći do nacionalne televizije? Pa teško je to sve zamisliti. A imali ste ambicije? Naravno, to se sve događa spontano. Moraš biti vredan, moraš biti uporan i moraš voleti ovaj posao. Čini mi se da su te neke stvari se kod mene stekle, da je to ušlo u mene. Dakle, bez ljubavi prema tom poslu nema posla. Ali pre toga ja sam uspeo da napravim još neka dela iza sebe. Evo, ovde su i ove novine, to je Zeleni pres, to je prvi list u boji koji je izašao u Zrenjaninu, to je bilo pre 30 godina. Ovde je i jedan list fudbalskog kluba Proleter. Proletera više nema, ali ostale su novine. Ovo je povodom
trećeg ulaska Proletera u Prvu saveznu ligu i meni je zaista danas žao što je ovo samo istorija, ali ja želim da sačuvam tu istoriju i kad me pitaš šta mi je danas najžalije od svega toga u ovoj mojoj novinarskoj priči, sigurno je što je nestao fudbalski klub Proleter i što se ugasio jedan tako moćan kombinat kao što je bio Servo Mihalj, jer zapravo to su bili i najveći brendovi Zrenjanina. To vam je negde što kažete, to ostalo najžalije. Na šta ste najponosniji, na koje momente u svojoj karijeri? Pa ja, dosta je takvih bilo momenata u karijeri. Verovatno se to vezuje sada za dalji moj razvojni put. Bio sam dopisnik 15-16 listova, dakle u celoj staroj Jugoslaviji nije bilo. Od ljubljanskog dela do pobjede u Podgorici ili sportskih novosti u Zagrebu, sporta. Dakle, ja sam radio za sve te listove, a ono čim se ponosim jeste stvaranje dopisništva Radio Televizije Srbije. To je bilo pre 26 godina. Tada smo oškrinuli vrata tog nacionalnog servisa i od tada ta slika iz Zrenjanina ide širom sveta. Ja ću ponoviti, u Zrenjaninu je tada primljeno tih svih godina 25 mladih ljudi koji su dobili stalni posao. Ja sam bio urednik tog prvog dopisništva u Zrenjaninu i to su sigurno jedne lepe uspomene koje me drže do danas i ja ću se uvijek rado sećati njih. Ali verujem da danas, eto, s obzirom da svedočite jednom zaista višedecenijskom tako periodu novinarstva, kada uporedite novinarstvo nekada i sada, koliko ima sličnosti, koliko je zaista ostalo tog nekog istraživačkog duha i da li je nekada bilo one čuvene, ali tako, slobode medija? Pa te slobode medija sigurno nije bilo u nekom sistemu. Dakle, ja sam prešao iz onog sistema komunističkog kada su bili drugovi, pa došao sam do gospode. Uostalom, ja to pišem i u ovoj knjizi, ali ono što je zasigurno značajno jeste da su novinari se u onom vremenu više bavili istraživačkim radom, nije ih bilo puno, informacije su bile proverene, nije ih bilo lako plasirati pre nego što se provere, bilo je više, tako da kažem, i reporterskih zapisa, gde su reporteri imali neku slobodu da prenesu čitaocima, jer nekako novine su bile te, delom i televizija, koje su bile onako prisutne kod građana i čitaoca i oni su tražili takvu informaciju. Danas nekako sve to na jedan klik se dobija, Google sve zna i novinari jednu informaciju praktično ona kruži, ona potekne sa jednog mesta i brzo se, tako da kažem, prelije u svim redakcijama i možda to nije draž, kao što je nekada bila draž, da mi jurimo ujutro da vidimo na kioske šta smo objavili pa da se zovu čitaoci ili da objavimo nešto na televiziji, neku ekskluzivu. U svakom slučaju ima i dobrih stvari, ima mladih ljudi koji su danas ambiciozni, ali mene vezuju svi ti ljudi i oni prvi dopisnici i prvi novinari u Zrenjaninu, da li je to svojevremeno Dušan Ćuk, Bogdan Guši, Đorđe Berar. Dakle, ja ću sada pogrešiti bilo koga ne spomenuti o njih, jer to su zaista velika imena bila zrenjaninskog novinarstva, kao što i danas ima sjajnih novinara. Moju generaciju su obeležili Slobodan Pašić, dakle, tu je bio Mića Savić. Bilo je veliki broj i drugih kolega koji su dali jedan ogroman doprinos upravo afirmaciji grada Zrenjanina. Zašto je Zrenjanin i poznat i ne samo na ovim prostorima, već daleko šire, u ostalom, mi moramo voleti Zrenjanin. Ja sam ga, čini mi se, svih ovih godina voleo. Ja sam pokušavao da izbjegnem brojne afere koje su tresle Zrenjanin poslednjih godina. Evo, Dejane, ja ću ti spomenuti samo neke u kojima nisam bio. To je afera, na primjer, oko kada je bila u Dijamantu, zatim afera oko Agroživa, afera oko Dragića, afera oko Gorana Kneževića. Dakle, ja sam pokušao na lagodan način da to prepustim nekom drugom, jer ja znam šta se događa. Sve redakcije traže ekskluzivu. Upravo to me sad zanima. Da li vam je nekad bilo teško u karijeri odvojiti svoje neko tako lično mišljenje, da ne kažem i emociju, lični stav prema nekoj temi od onoga kako trebate pravilno da izvestite, ali tako, javnost? Baš tako. Ja sam se pre 3 ili 4 večeri izvinuo jednom čovjeku posle 32 godine. U pitanju je Bora Odadžić. On je uhapšen, čini mi se, tamo u jednoj nameštenoj aferi pre 32 godine oko fudbalskog kluba Proleter. I onda smo mi novinari, naravno ja sam bio tada mlađi novinar, želi smo svega toga da napumpamo stvar, da prodajemo novine. Međutim, ja sam video da iza te cijele priče postoji jedna igra i ja sam prišao pre par večeri Bori Odadžić, kažem: Boro, izvini,
posle 32 godine, ja moram da ti kažem da mi je to jedino što mi je ostalo na srcu, žao što sam u tom trenutku možda zloupotrebljen od nekih urednika. I još nešto, kada su pitanju urednici da li u Beogradu, da li je to u Sarajevu ili u Zagrebu, oni sede u svojim uredničkim foteljama tamo i nekako traže tu ekskluzivu. Ali ti trebaš da ostaješ ovde u ovom gradu, u svojoj sredini, da se da javljaš, spavaš, naravno, da naravno javaš, i da opstaneš u vremenu. Ja ću slobodno reći da u ovom vremenu dok sam ja radio, prošlo je, odnosno ja sam promenio zajedno sa njima 18 predsjednika opština ili gradonačelnika. Zaista značajan broj. Zaista jeste. E sad, s obzirom da ste vi radili tako i u pisanim štampanim medijima i na televiziji, šta vam je danas draže i da li postoji razlika? Pa postoji ogromna razlika. Mislim, štampani mediji su, čini mi se po meni, dosta teži. Oni traže jednu bolju informaciju, čistu informaciju, traže naslov, nadlaznost, mora biti u tih par jezgrovitih rečenica sažeto sve to što treba čitalac da prepozna. Što se tiče televizije, tu je najvažnija slika. Dakle, slika je mnogo važnija od stotinu reči. Ja sam to shvatio od jednog sjajnog urednika, od Jovana Šćekića, koji je meni bio mentor svih tih dana, ili, na primjer, ja sam dobro slušao ili čitao pred Mićem Orlovićem ili Dušankom Kalan, ja sam to sricao, nije me bilo sramota i u 45. godini da učim nešto o televizijskog novinarstva. Danas je jako teško, ja sam mladom čovjeku bilo šta kazati, ajde sad ti pokušaj da sad naučiš od mene, odmah će kaži, ma on je nešto stariji, to je neko drugo vreme. I još nešto kada mi govorimo o ovom novinarstvu, mislim, danas je sasvim sigurno da će to preći u neku bržu informativu, jer to nemaju ljudi više vremena da čitaju, da gledaju. Da, prelazi dosta i na elektronske medije. Elektronske medije, ali kad smo već govorimo oko svega toga, ja sam imao tu sreću da prođem i od nacionalnih servisa, pa da evo dođem na Santos, ovde sam provio zaista sjajnih 5 godina u emisiji za poljoprivredni Agrosat i ja s ponosom to, Dejana, da moram reći, da smo imali 252 emisije, 400 sati programa i da smo ostavili jednu nadgradnju, da je jedna mlada koleginica nastavila tu emisiju i to je cijela priča. Ako vi ostavite dela iza sebe, onda znate da ste neki posao uradili. Čini mi se da je tako i u dopisništu. Meni je RTS-a naravno žao što tamo nema više 10 ljudi ili 15, danas ih je nažalost 6, ali to su neki novi tokovi i u nacionalnom servisu, ne bih ulazio u to zašto je tako. E sad, vi ste, eto, pomenuli ste ovde kod nas na televiziji, mahom bavili se i pratili sektor poljoprivrede. Dugo ste bili i sportski novinar, čini se da ste onako sve oblasti negde obuhvatili. Šta je ono što vas lično najviše zanimalo svih ovih godina da istražujete? Pa, prirodno je to što sam radio. Najprije iz sela sam, dakle, rođen sam u Sutjesci. Tamo sam potekao, tamo su mi koreni, tamo sam išao u osnovnu školu, potičem iz jedne radničke, seljačke porodice i višečlane porodice. Dakle, ja sam navikao sve o selu još od malena. Dakle, od onoga mleka i štale, od moje krave, pa sve to se prenijelo do današnjih dana kada sam ja kroz ceo život želeo upravo to selo da afirmišem. A druga stvar je sport. Dakle, ja sam isto, živeći u Sutjesci, počeo svoju sportsku karijeru, nastavio sam je u gimnaziji i razumljivo je što su te dve teme nekako meni bile najbliže. Sport i poljoprivreda. Sporta mnogo više kada sam bio mlađi, a poljoprivrede sasvim prirodno sa zazrevanjem došlo je i ovo vreme kada sam ja posvetio vreme selu, farmerima i delom. To sve preneo i ovu knjigu koja je zapravo jedna autobiografska priča moja upravo od onog sečnja i Sutjeske pa do ovih dana koje sam ja u Zrenjaninu, naravno u godinama kada sam sve doneo ovo i pretočio u tih 110 priča. Da li danas kada se osvrnete unazad u ovih preko 40 godina ima nešto za čim žalite? Što je možda ostalo osvrana želja da sa nekim razgovarate, da o nečemu izvestite ljude? Da ste nešto rekli što možda niste mogli, smeli u tom trenutku? Pa sigurno je, Dejana, bilo svega toga. Jedan novinarski posao je izazvan. On traži inspiraciju, traži trenutak. Meni je teško bilo, na primjer, onim danima kada je pao onaj autobus na mostu na Tisi, kada smo čekali da izbace mrtve ljude
odnosno koji su nastradali, bili smo 20 dana sa njihovom rodbinom, ili kada su bile one poplave u Jaša Tomiću, kada vi gledate kako ljudi ostaju bez kuća, to su neki teški trenuci, ali stiže radost kada se to obnavlja i kada vi možete to izvestiti. U svakom slučaju to je sve sastavni deo jednog posla i ja moram reći, postojala je veća kolegijalnost nekada među nama dopisnicima, odnosno novinarima, mi smo i više možda razmenjivali te informacije i bili smo, čini mi se, bolji drugovi, no novo vreme nosi sigurno i nešto drugačije običaje, a ono što ja želim posebno da istaknem, da nije bilo podrške moje porodice, dakle, da nije bilo toga, sigurno ni ovakvih rezultata ne bi bilo, jer ja sam često odlazio, bio sam i na putu. Ono što je meni novinarstvo donelo i ovaj posao jeste da upoznam celu zemlju, da upoznam veliki broj ljudi, jesu to moji ljudi u Ravnici, ali ja sam bio, proputovao sam i sveta, došao sam tamo gde sam želeo, gde nisam ni razmišljao jednog dana da će biti da li to Moskva, da li je to Pariz, da li je to Hanover, da li je to Beč, Budimpešta i sada ne ređem gde sam sve to, zahvaljujući zapravo samo ovom poslu stigao i doživio sigurno lepe uspomene i delom i nešto pretočio u knjigu, a i ostalo je uvek u meni. U srcu najviše. Da, u srcu naravno, zato što je to, ne bi bilo toga da nije bilo ovako posla. Apsolutno. Znate kako kažu, Nikola, jednom novinar, uvek novinar. Eto, vi ste negdje, jel tako, televizijsku karijeru završili, napisali ste sada knjigu. Šta dalje? Pa, meni je knjiga draga, ali meni su drage uspomene koje su ostale i radeći ovde, upravo u ovoj kući. Ja danas kad pritisnem na YouTube i kad vidim neke priloge, meni srce zaigra. Kad ja vidim, na primjer, Mirjanu Dimitrijević koja ore u 76. godine, ja vidim da je to Santos gledalo preko 450.000 posetilaca. Ali kad vidim ovu Ivanu iz Žitišta, kako vozi komboj, ona ima, na primjer, 700.000 pregleda na YouTube-u, onda ja znam da sam ja tu i da sam radio dobar posao i uvijek mi je drago da budem sa ljudima i uvijek ću otići i da razgovaram. Često se pojavljam u posljednje vreme na nekim sajmovima, u nekim razgovorima, ali to je neko vreme, verovatno, kada sam ušao u osmu deceniju, ali novinar zasigurno kao policajac, evo ja se nažaliti, uvijek ostajemo na tom poslu. Tako je, upravo tako. Ja negdje vidim da ću ja biti slična. Hvala vam puno na zaista ovom inspirativnom razgovoru. Ja verujem da svi oni koji žele da čuju jedne lepe avanture, ali tako, novinarske profesije, duge preko 40 godina, mogu ih pronaći u ovoj knjizi. A ja moram tebe da pitam, ja sam novinar. O, sad meni sledi pitanje. Da, ja tebe pitam. Kako ti sve ovo doživljavaš? Ti si jedno lice koje je obeležilo televizija Santos, postoji 21. godinu. Tvoj otac, Mile Besać, je ovo zaista sjajno osmislio tada i hrabro u to vreme. Ti si postala to lice. Kako si ti do sada ovo doživjela i kako vidiš sebe danas u ovom poslu? Da, interesantno je što je nekako kao da sam se ceo život pripremala za ovaj posao. Podsjetila me i vaša priča, kako ste rekli, u selu ste odrasli i to. Moj otac je, ne znam koliko ljudima poznato, kada sam imala nekih tek 7-8 godina, kupio prvu kameru, doneo iz Nemačke, da bi snimao vikendom, dodatno zaradio novac i snimao vikendom svadbe. Radio je tada u tadašnjem preduzeću brodogradilištu i onda pogodite koga je morao da snima sve vreme? Mene. Ja sam bila ta koja je bila uvek ispred kamere ili je recitovala, čitala, pevala, plesala, kako god. I samim tim kao da sam negde prizvala zapravo i da se kasnije desi i ova televizija, zahvaljujući opet tako mojim roditeljima i negde moj životni put i karijera prirodno je došla ovde. I ja isto, apsolutno danas, ne bih mogla zamislim bilo čim drugim da se bavim. Jeste ovaj posao, donosi neizmerno bogatstvo. Nekad je, ne nekad, zna da bude težak i napora, naročito kad radite u sredini gde trebate iz nedelje u nedelju, znate i sami, nove ljude, nove teme da nađete, negde ste geografski ograničeni, ali i to smo prevazišli u poslednje vreme i u ovoj emisiju znaju gledaoci, dolaze ljudi sada širom Srbije, apsolutno tako i iz Beograda, ljudi koji su zanimljivi, koji mi smatramo da zavređuju našu pažnju. To je zaista jedno, zaista, opet kažem, veliko bogatstvo da kada razgovarate sa osobom, pa kao što ste i vi, ja prosto odem kući nahranjena kao da sam pročitala jednu dobru knjigu. Mislim da postanem bogatija. Tako će to biti. Ja verujem da ćeš ti ovo jednoga dana i vikendicu složiti u neke korice da ostane traga. Ja isto verujem. Sad, da se ne bih hvali, ti su me puno nahvalila. Ja želim još jedan puta da ti se zahvalim što sam bio gost u tvojoj emisiji koja je izuzetno gledana i
sigurno, ti si napravila brend od te emisije. Ja sam ti to Dejana davno rekao, da si ti prevazišla davno lokalne okvire i da tvoje mjesto bilo na nacionalnoj frekvenciji. Ali eto, nisam imala izbora. Nisi imala izbora, ostala si u porodičnoj kompaniji. U svakom slučaju, dobro je što si tu. Da, pa izgleda da je ovako trebalo, jeste. Hvala i vama i na svemu što ste tako u ovoj našoj televizijskoj kući ostavili našim kolegama i čemu ste nas naučili. I ja verujem negdje da vi definitivno ovdje nećete stati. E pa sad vidjet ćemo se možda u nekim novim pisanim slovima. Ima planova, ali o tom potom. Još jedan put hvala lepo za gostovanje u Vikendici. Hvala vama puno. U punoj baroknoj sali gradske kuće Olivera Balašević održala je promociju svoje prve knjige Planeta dvorište. Emotivno, sa pokojom puštenom suzom, pričala je o svom odrastanju u Zrenjaninu i svojoj majci, koja je i glavni junak njene knjige. Međutim, medijima nije bilo dozvoljeno snimanje same prezentacije knjige, iz razloga koji nam niko nije objasnio. Fotografisanje i publikovanje na društvene mreže također je bilo zabranjeno. To me još neko pitao, odnosno konstatovao da bi zapravo bilo najlepše da sam tu knjigu napisala dok je moja mama bila živa, jer ona je najpre posvećena moje majci. Ali jednostavno u životu ne stignete ili ne umete da kažete ono što biste želeli, pa samim tim mislim da knjige tome i služe. Pa šta više, puno toga se ne može opisati rečima. Tako da ja sam bar pokušala. Najviše u toj knjizi, a ponešto i večeras. A najpre zbog onog, kao što ste i videli, zbog one klupe, koje se ja ne sjećam, ali su mi neki drugi ljudi pričali o njoj, ali ona najmanje. Tako da mislim da bi bila veoma ponosna da je mogla da vidi tu bebu iz njenog naručja koja je eto savladala tih par stepenika, pa onda i nešto više do gore, da bi večeras u ovako toploj dobrodošlici Zrenjanina, odnosno mojih drugarica prvo iz razreda, a onda i onih koje to pomalo i zanimalo, što su mi pružili priliku da ispričam nešto o našem životu. Prvenstveno, kada sam opisivala sve te, da kažem, situacije i nauk zapravo koji se vremenom iskristalisao, prisjećajući se tog komšiluka u Borisa Kidrića 19 uz Špiritanu, je bilo 6 stanova i svih 5 su bili Mađari, samo je naš stan, da kažem, bio, moja majka je, jel tako, Srpkinja poreklom iz Bosne. I kada sam opisivala te prilike, te situacije i taj suživot besprekorni, božanstveni, gde je svako vodio, znate, danas su te emocije izgubljene o komšiluku, o svom komšiji. Sve češće ćete naći u novinama kada se nešto, nažalost, ružno dogodi, pa onda komšija kaže, pa nismo ih viđali danima, znamo da je neko doa, nismo ih danima viđali, kako možda da ne viđaš nekog danima, na primjer. E, to je nešto što mi je još dodatno onako pokrenulo sve emocije prema tom mom dragom komšiluku. Zapravo, imala sam potrebu da sve te divne, nevidljive ljude nekako pretočim u tu knjigu, a najponosnija sam bila kada su me uputili, pošto kažem, ovo je moja prva knjiga, kada su me uputili u Maticu Srpsku da bi dobila CIP, da bi mogla da dobijem zaštitu, odnosno štampam tu knjigu. Bila sam tako ponosna kada sam izlazila i kada sam predala tekst, izlazila sam sa osjećanjem, Bože, tamo su sada svi, pod istim krovom sa mnogo značajnijim piscima, odnosno njihovim junacima, tamo je moja tetka Anuška, tamo je Čika Kači, tamo je Đusika i Ivica i najpre moja mama i moj brat. To je nešto što me motivisalo, da, kako sam nazvala Planeta dvorište, pa iz razloga što to sam i navela na svom, da kažem, ovo je jedna baka koja eto, ima i premijeru na Facebooku i na Instagramu, da je Zrenjanin po tom pitanju stvarno Velegrad. Ja kada sam otišla sa 15 godina iz tog dvorišta, ja nikad nikog više nisam videla. A sve su to divni ljudi, socijalno divno orijentisani, koji su išli u pozorište i u bioskop i na koncerte ovde u baroknoj sali, ali nikad nikoga nisam videla. I to je nešto što me onako dodatno zapravo opredelilo, i da je to bila Planeta dvorište.
Iako je publika nestrpljivo čekala da nakon prezentacije kupi knjigu i fotografiše se sa autorkom, predstavnici medija morali su imati još više strpljenja i kao takvi bili su potpuno skrajnuti i utisak je da smo bili nepoželjni. A sada su mi se u studiju pridružile dve dame iz Agencije za nekretnine. Ja verujem da Agencije za nekretnine generalno su dobro radile prošle godine, barem kada je Zrenjanin u pitanju, s obzirom da nam je poznato kako cveta takođe i kako novogradnja, čuli smo da je velika potražnja i za kućama i za stanovima. I sad ćemo čuti zapravo iz prve ruke da li su one zaista imale toliko posla i ovako zadovoljno ušle, mada po njihovim licima ja vidim da jesu. Potvrdit će nam dakle dve dame iz G Sigme, Gordana Božić i Danijela Radovančev. Dobrodošle. Uvijek moja draga gošća, mada jedno vreme vas sad nije bilo kod mene. A pa da, ali mada je ovo sad već postala tradicija. Da, malo pre smo konstatovali da onako s vremena na vreme mi lepo informišemo naše gledalce, naše sugrađane, upravo šta se dešava na tržištu nekretnina. Ali tako mi svi iza kulisa negde čujemo da se dosta gradi, da su svi novi stanovi u startu rasprodati, ili tako i pre nego se izgrade, da postoji, eto, kao što sam rekla, i veliko interesovanje čak i za kućama. Da li to zaista jeste tako? Kako se priča? Pa mogu da kažem, pošto je sad ipak smo ušli, evo već sad će februar mesec, mi smo radili bilans prošle godine i prošla godina nam je bila daleko uspešnija nego prethodna i ona prethodna. Promet je bio uvećan sigurno za jedno 20-30%, što nije malo obzirom na grad Zrenjanin. Ne mogu da kažem da smo se vratili na primjer na onu 2008. godinu, ali su cene polako išle gore, tako da se približavamo tom trendu, jedino ako se nešto drugačije ne izdešava. Dakle, ta 2008. i dalje stoji negde zacrtana kao najuspešnije. To je bio boom, pravi boom na tržištu nekretnina i ta godina će onako ostati upamćena za sve nas koji smo radili u tom periodu, da je to bilo neko zlatno doba, da znate. Ali mislim da smo mi sad doprinule puno tome da naša godina bude uspešnija. Proširili smo kancelariju, dodali smo još jedan prostor. Malo će sad Danijela malo pričati dalje o tome. Aha, dakle, posla ima ko hoće da radi, kako kažu? Slatka, sve smo ih prodali. Jeste, prodalo se dosta, iako je slaba ponuda. Čak su ljudi zainteresovani. Dakle, veća je potražnja nego ponuda. Da, zainteresovani su sad onako više i za stan, i za kuće u selima, jel da? I to nam je postalo baš zanimljivo, traže, ljudi hoće, idemo, dolaze, odlaze, prave od jedne nekretnine dve i to je postalo isto trend. Ali kako je moguće da u Zrenjaninu je kvadrat, ali tako u novu gradnju, ide čak i do 1000 eura? Pa, šta da radimo? Došli smo do te cifre. Kreditna sposobnost se i dalje kreće tu negde oko 30-40 hiljada eura. Toliko su najčešće sposobni da plate naši kupci, ali keša ima znatno više. Znači, i to je doprinulo. Da, nego da. Mada kada ovako pogledamo letimično odoka, deluje da je u stvari ima više kreditaša, zato što se oni zadrže kod nas, mi se s njima družimo dva meseca, ali u stvari više ima keša. Mm-hmm. Ali to tako bilo i prethodnih godina ili to isto sad primećujete? U stvari, sad smo napravili statistiku, pa ne znamo, možda i jeste bilo. Ma i bilo je uvek u stvari. E sad, rekli smo definitivno veća potražnja nego ponuda, sve se traži i kuće i stanovi, da li su to kada se stanovi kupuju manji, stanovi garsonjere u pitanju ili se traže i veći? Pa najčešće dvosobni stanovi koji uvek dobro dođu svima i maloj i velikoj mnogobrojnoj porodici, ali garsonjere su zanimljive, one se prodaju bukvalno ne za jedan dan nego za jedan sat, dva sata. Tri, tako recimo. Zaista? Da. I, što, to znači da su povoljne? Povoljne cene? Pa, povoljnije su recimo nego Novi Sad. I eto, ajde baš ispričaj. Znači imamo zanimljivost da je u Novom Sadu isto, znači cene su otišle daleko, su veće nego prošle i pretprošle godine. I sad, na primjer, prošle nedelje, pre nego što sam otišla na odmor, dobijem ja jednu garsonjeru u ponudi, 25 kvadrata. Super, rekao, četvrti sprat, zgrada s liftom, znači jedno 45 se kao traži, ja razmišljam, mama kakvi to, šta za 45, koja je to cena, ko će to da kupi, ali tako. Dok sam se vratila sa odmora, nisam uspela da odvedem moju stranku iz Renjina, da garsonjera je prodata za 43 hiljade.
Znači ja sam onako stala zabezeknuta, pa dobro, ajde. Pitam za koje pare se izdaje ta garsonjera? Kaže, 150 eura. Ja stanem, razmišljam, pa mi smo prodali u Zrenjaninu garsonjeru od 29 kvadrata, znači stara zgrada iz 84. 5. Opremljena solidno, pristojno, da kažem, malo i ajde. Ok, za 24.000 i ona se izdaje za 150 eura. Znači, baš sam se onako zamislila, pitala sam ove ljude koji su iz Zrenjanina i kupuju tamo, zašto vi to ljudi radite? Zar nije bolje da kupite u Zrenjaninu pa da za manje para, znači to je razlika skoro 20.000. Tako da je malo to čudno, Zrenjanin ima dobar potencijal što se tiče izdavanja i ulaganja para, ljudi to malo deluje grad, onako uvek mislimo, pa to je Zrenjanin, on je mali grad, znate, to ipak je više za tako Beograd, mislimo, Novi uvek, Sad. Da, pa bolje je nego drugo, da, tako da uzmemo stan, volimo da, Novi Sad, Beograd jeste, i tako jeste, dalje. Jeste, Zrenjaninci vole Novi Sad više, nekad neko voli i Beograd, ali onako su prema tome orijentisani. I onda mislim, pa što to radimo, znači zašto ne bismo ostavili novac u našem gradu, je li tako? Jeste, ovo je odlična priča i odličan primer, jeste, da bolje ulagati ipak i dalje, jel tako, u Zrenjanin. Pomenula sam eto tu zaista visoku cenu stanova u novogradnji, kako se kreću u staroj gradnji? Pa pazite, te cene, znači prosječno ćemo sada kažemo, su vam cene od nekih 550 do 700 eura, naravno garsonjera odudaraju od svega toga jer su manje kvadrature, manje para, drugačije, dok imamo onako jednu jako zanimljivost, Pripremili ste nam brojne zanimljivosti danas. Da. Velika je potražnja za dvorišnim stanovima. To pre ranijih godina nije bilo. Ljudi su najčešće nekako ostavljali to za sam kraj potrage za stanom, ako baš moraju. Međutim, sad su i ta dvorišta postala lepša, i bašte i sve, i nekako je postalo, međuljudski odnosi u tim dvorištima su postali bolji i ljudi se odlučuju da kupe veću kvadraturu za nekih 20.000 eura, mogu da kupe vrlo pristojno, ono što u stvari u novogradnji mogu da kupe 20 kvadrata, kupe eto dvorišni stan i sad su oni postali trend, prodali smo nekoliko, eto, baš zanimljivo je to bilo. Pre su oni stajali nekako u zapečku, a sada su isplivali nekako, valjda kako nema ničeg drugog, pa mora se i to. E sad, zanimljivo je, pomenuli ste negde na početku da kako pre nije bila tolika potražnja za kućama na selima. Sada opet jeste. Znači, sad vraćaju zanimljivo. Se ljudi, žele se vrate na selo, pretpostavljam to neki naši ljudi iz inostranstva, da. Mislim da je više to sad ljudi, oni koji hoće nekim poslom da se bave. Naprimjer, imamo sad neke zanimljivosti. Ljudi hoće da proizvode hranu, Ti je taraš. Pa, na primjer, da. Se bave li tako poljoprivredom, možda nekom da. Nekom poljoprivredom, ali nekim specifičnim varijantama. Ne, na primjer, da sad uzgaja žito i ne znam kukuruz, nego baš nešto onako što je specifično i što je specifično što se tiče stočarstva i tako nečega. Mislim da je to zanimljivo i onda imamo dosta ovih donacija što država radi za ljude koji su došli sa strane i kojima obezbeđuje novac da bi kupili nešto i da bi mogli da žive na tom nekom imanju u selu. Pa i mužlje. Znači to su vam sva okolna neka mesta. Cene tih nekretnina su daleko manje nego u samom gradu, ali ja hoću da kažem da mogu da se nađe na selima pristojne kuće od nekih 10.000, da ne kažem i manje, ali 10.000 pa nagore. Tako da je to okej. A kakva je situacija sa kućama u gradu? Da li tu postoji interesovanje? Postoji interesovanje, kuće su zanimljive, najmanje kuće možemo da prodamo stambenim kreditom. Ja uvek volim da kažem, veliki broj kuća koje su mogle da se prodaju su već otišle, prodate su, gotovo je, zauzeto je, ali od 30 do 80, 90 može da se bira. Prodaje se i po 65.000, ali se zato prodaje ono što vredi, dobije uvek dobru cenu. I to je. A koliko su, eto, prema vašem iskustvu prodavci nekretnina spremni da spuste cenu od te startne, jel što kažemo? Da li ima toga? Ajde, na primjer, jednu zanimljivost. Pre neki dan me zove čovjek i kaže, znaš ko to, čuo sam da su pale cene nekretnina kuća u, pogotovo u Maloj Americi. Ja kažem, u naselju. Ja kažem, pa ne znam, odakle ti ta ideja. Misliš, rekao, oni ljudi koji su tražili 70.000 za kuću koja je potrebna velika adaptacija, pa su je sad prodali za 50. Jel to misliš da je pala cena?
I on stane i razmišlja, pa kaže, pa da. Znači imamo tu nerealne ljude gde nekad traže previše para za nešto što ne vredi. Mi smo tu da im sugerišemo, da im kažemo. Međutim, ima lepih novih kuća koje zavređuju te pare, kao i lokacije te u Maloj Americi koje zavređuju, zato što su one, one treba da se sruši, da se naprave novi objekti uglavnom. Pa je sad samo tu pitanje koliko uspemo sa nekim prodavcima da ih, kako da kažem, obavestimo ili kako da ih... Da negde uvažemo. Da ih uvežemo, da. Pitanje je koliko su oni onda spremni da to prihvate. Hoću baš da kažem povodom toga da često ljudi kada prodaju kuću, vezani su za nju, zidali su je, oni pokušavaju možda, imaju tako neku duboku emotivnu ljubav prema toj kući. To je prava pravcata ljubav. Ona ima taj svoj oblik. Imaju više, emotivno su vezani. Vrlo. Jesu, ukoliko možda stvarno vredi, da? Da. I onda kada se nađu na tržištu, onda polako vreme mora da prođe, da oni shvate da ta ljubav pripada samo njima. I da je to njihova emocija, a kuća je kuća. Ovo ste baš lepo rekli, jeste. I eto, tako vam je to. Ko su najčešće vaše mušterije, da kažem? Jo, divni su. Da li to možemo negdje generalizovati? Da li su to možda mladi bračni parovi? Da li su to ljudi već u nekim zrelim godinama hoće da se obezbede, nisu do sada nekretninu ili sebi ili svoje deci? Pa imamo mezimca iz 97. Mislim, rođen je 1997. godine. To nam je mezimac. Jako je sladak, kupio je kuću u kojoj će sada živeti on, mama, tata i sestra. Da, podigo je kredit i imamo gospođu od 90, bez problema. Dakle, ne postoji tu neka specijalna kategorija, ali tako? Pa kreditni kupci su nam najčešće mladi. Danas, pretpostavljam, većina građana jeste kreditno sposobna, što nije bio slučaj, recimo, do pre par godina. Nije. Pa, imamo dosta njih, pogotovo mladih bračnih parova koji sad rade, oboje su zaposleni i onda imaju dobra, mislim, pristojna primanja da mogu to sebi da priušte, da podignu kredit stambeni. Tako da su nam oni ta kategorija koja nam je najčešća što se tiče stambenih kredita i to su mladi ljudi od 20 i nešto godina, mislim, ovo nam je bilo baš nešto jako specifično. I jako se... Koliko je to godine? Ne znam, mi smo isto stale... Znači, mi smo se stale i zabezeknule. Znači, ja sam odmah pomisla, jao, ko je moj sin, ćerka godište i sad neko dolazi toliko mlada kupi nekretninu. Znači, ali to je pohvalno. Znači, da ti mladi ljudi, i oni su specifični, ti mladi ljudi, zato što mnogo, tačno traže svaku informaciju, baš onako su studiozno, tačno znaju šta hoće, studiozno to sve pišu, zapisuju i sebi da bi mogli da tačno znaju koliko im para treba, šta treba da plate i sve, tako da su specifični, ali su, dobra nam je to klijentela i volimo mi tako te mlade ljude da udomimo i da im kažemo, znate, kupujete nekretninu ne za ceo život, jer se to više ne radi. Kupujete da biste se za 5 do 10 godina opet selili, premestili negde, odselili ili ne znam već šta uradili. Vaša preporuka negde, keš ili kredit, ukoliko možemo da biramo, naravno, je li to keš onda? Nes. Pa mislim da... Kredit. Kogod može da podigne kredit. Kredit? Da. Po našem mišljenju treba da ga podigne. Zašto bi neko živeo kao podstanar, na primjer, ako je kreditno sposoban? Dobro, isto tako, kuća ili stan, kuća odnosno na stan. Znači, možda sad malo da, možete biti i subjektivni. Pa da, to je uvek subjektivno, uvek je to kuća, uvek je kod nas odgovor kuća, ali za kuću treba i ljubav, treba, teško je živjeti u kući, u stvari. U stanu se mnogo lakše. Mladi više traže stanove danas, sam u pravu? Lakše je održavati stan. Znate, mi obe živimo u kući, je li tako? I onda je to malo drugačije. Ja isto poznam. Kuća je zahtevnija, ali je jednostavnije kupiti stan. Znači, mnogo jednostavnije, mnogo je lakše ga posle, znači, kupiti kreditom, posle ga prodati, iznajmiti, uraditi bilo šta. Sa kućom to je mnogo teža priča. Meni je žao, što je toga ja uvek govorim da je meni žao, zato što smatram da svi treba da imaju dvorište, da imaju terase, da mogu da uživaju tu, ali prosto je ovo bolje alternativa za većinu mladih ljudi. Da, jednostavnije. Jednostavnije, da.
Da. Dobro, hvala vam puno na ovom divnom razgovoru. Kao uvek, dali ste nam dosta korisnih i novih informacija, ja verujem i našim gledalcima. Pa eto, ukoliko neko možda baš u ovoj godini planira sebe da obraduje nekom nekretninom, zna na koju adresu da se obrati kod vas. Vi to jako dobro radite, već punih 14 godina, je li tako? Pa dobro, da. Tako ja, god se radi mnogo duže. Nećemo da kažem. Kao godinama ovde se ne govori. Uglavnom, dame sa puno iskustva i koje odlično rade svoj posao. Hvala vam puno još jednom. Dakle, nama svima što više nekretnina, a vama svima tako što više posla. Hvala puno. Hvala.